Na četvrtom međunarodnom festivalu Beskraj 10 kvadrata Varoškog pozorišta Histrion u Prokuplju od 23. do 28. jula u konkurenciji se našlo šest predstava iz Srbije i regiona. Samo Lijerovim komadom Tvrdica, koje je na scenu postavio reditelj Branko Knežević, Milanovačko pozorište, osvojilo je nagradu Pogolem Histrion. Prokuplju, taj oblik građanskog života koji varoškog koji smo nekad i mi ovde u Gornjem Milanovcu imali, ali se negde, negde uz put pogubio i nismo znali da ga vratimo. Mislim da sve ovo što i mi radimo, i naravno i drugi slikari, pesnici, književnici i ostali, polako treba da se vratimo onome što smo ostavili misleći da je to prošlo, da, da to nije, da to nije više moderno, da Pored osvojenog drugog mesta, milanovčani su dobili još dva priznanja. Za najbolje glumca festivala proglašen je Branko Nedeljković, koji tumači ulogu Harpagona. Posle 105 proba, nešto ja nisam znao tekst, nego je taj lik tražio to. Posle 105 proba, lik je došao i stvoren je na sceni, jer te ogromne transformacije koje se dešavaju u toku predstave, ovaj, uspeo sam da sabladam. Nagrada za najbolju kostimografiju četvrti put zaredom na festivalu u Prokuplju pripala je Biljani Knežević. Od Čehova zapravo sam krenula, to mi je bio prvi kostim koji sam uradila. Da uživam u tome što radim, da nešto naučim kroz taj rad, da upoznam razne epohe i to mi je zaista i veliko Ovej, duhovno, zadovoljstvo. zadovoljstvo. Milanovačko pozorište sa novim komadom Silvija, čija je premijera zakazana u oktobru, u narednoj sezoni imaće na repertuaru sedam predstava. Knežević je najavio u junu 2019. prvi pozorišni festival u Milanovcu, a prikupljenje novčanih sredstava za njegovu realizaciju počeće od septembra ove godine. Dobre odluke će donositi Ljiljana Dragutinović, glumica, Šilja Todorović, reditelj i Rajko Rakićević, naš Milanovčanin. Oni su trebali da budu u žiriju u junu, kad smo trebali da napravimo prvi festival. Nažalost, nije to moglo da se ostvari, ali dogovor i dalje dogovor i dalje važi. Sve to uz novčane nagrade za najbolju predstavu i najbolju mušku i žensku ulogu će Sigurni smo, imamo, mislim, dovoljno iskustva doprineti da Milanovac dobije jedan izuzetno, izuzetno dobar festival koji će e, postati sigurno tradicija. Ovogodišnja nagrada Milanovačkog pozorišta četvrta je zaredom na festivalu Beskraj 10 kvadrata u Prokuplju. U prethodne tri godine osvojili su dva zlatna i jedan srebrni histrion, a samo u 2018. u Milanovac su doneli osam međunarodnih priznanja.